I pozdrav svima, dobrodošli u prvi epizod igrice Perfect Kika. I ajde ljudi, samo da što molim vas, subscribe-ujte me. Moje drugo. To sam dosta. Ovo sam štrekno jebati. Nego subscribe-ujte mene i mog druga Ognjena Spasojevića na našim izgledima. I ja se zove Ognjen. Ostavit ću vam link u opisu videa kako se zove njegov YouTube kanal. Šta bi želiš pičko, ja ne mogu. Kako može 12 lava. Kako petoknije. Moram da ga zesnem. Gdje se baci čovjek? Još je ti ovaj znam da. Čumka. Još ovo to je ovo vrde šut. Da je išao u gol, ja bi odbranio. Jebote. Hoće ovo možda. Šta su mišli ljubavljeno čumajku. I da mi go. Dođemo u kutiju. Nice. Ovo sam se još ubacila sve na problemi, smo ljudi. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!